bio. Tako da, prijateljstva, deljenje radosti, radosti, ljubavi, humanosti, deljenje paketića, humanosti, deljenje paketića, to je da, sve simbolika jeste. Nove godine, a trebalo bi da bude i svakog dana to darivanje negde. Da. A to je ono što mi radimo gotovo iz godine, ukoliko 16 godina prethodnih, ili tako nešto? Tako 15, 16, 17 godina. Evo, 17. godinu da. Akcija Slatkiš za mog tako drugara je, koju je. Realizuje Radio Televizija Vojvodine na čelu sa našom koleginicom Nevenom Vrtulek sa radija. Dele i raduju, dele paketiće i raduju mnoge mališane u Novom Sadu, u kućama u kojima su oni smešteni. E, sa našom koleginicom Nevenom razgovaraju naše divne kolege, Katarina Višić i Dragan Krstić. Idemo do njih. Prvo je tu Katarina. Dragan će se uskoro negde priključiti, jel tako? Uglavnom tu žene i vode glavnu reč, razumeš kako je. Jel tako? Tako. Uglavnom tako će biti i kod nas. A sad ne znam kako je kod njih, ali vidjet ćemo. Već se vidi. Da, da. Katarina. Tako je, Dragan se sakrio i pripremamo jedno iznenađenje, ali do tada morate da znate da je naša draga koleginica Nevena Vrculek zajedno sa svojim pomoćnicima od jutros bila jako vredna. Podelila je gomilu paketića, izmamila još toliko osmeha. Koga je to jutros obradovala, čućemo iz prve ruke. Nevena, dobar dan. Dobar dan. Ja samo moram da stavim naočare da što mi direktno sunce ulazi u oči i ne mogu da gledam normalno. Pa bili smo u pet kuća, kao što sam već i rekla. Prvo smo išli u veternik, zatim smo išli kod mališana u dečju bolnicu, obolela od kancera. Zatim smo išli u sigurnu dečju kuću, koja nam je zapravo prva kuća i već 17 godina nosimo, ovaj 17. put bilo da nosimo u sigurnu dečju kuću. Nemanja Kovačić i ja, on nosi tortu, ja nosim slatkiše. Zatim smo išli u udruženje Ljubav, Vera, Nada i na kraju u MNRO na Novom Naselju, isto udruženje sa decom, deca koje imaju mentalne smetnje. Tako da svi su se obradovali, naravno, pre svega su obradovali Deda Mrazu, jel, kao i sva deca i svi, i naravno onome što smo doneli. Svi smo i tamo dobili neke poklončiće. Na primjer, ja sam dobila ovo. Sve kolege koje su izveštavale, mislim, bilo je dva reportera iz naše redakcije, iz Srpske, iz Mađarske. Tako da, oni su prvi put bili, oni su zaista bili puni emocija. Naročito kolega iz Mađarske redakcije nije znao prosto kako da primi toliku količinu te lepote koju su ta deca izražavala prema nama. Moram da kažem da smo, zahvaljujući Borku Despotoviću, našem kolegi koji je na Tango balu pred kraj godine prikupio zaista mnogo slatkiša, jer je ulaznica za Tango bal bio slatkiš. Zatim je tu Banka hrane Vojvodine i Udruženje banaka Srbije. Tu je i Razvojni fond Vojvodine. Ima mnogo još darodavaca koji su samo ostavili i otišli, tako da nisu ostavili kosu, ali uglavnom bilo je dosta i naših slušalaca koji su doneli, koji učestvuju već godinama u akciji. Nama je malo nezgodno to što smo daleko zaista, ali eto, ove godine to nije bila smetnja. Imali smo više od 800 kilograma, odneli smo 94 one velike novogodišnje kese slatkiša, tako da i torte su, znači osim Nemanja Kovačića i Kolačarijuma, tu su bile Kristina, poslastičenica Kristina, poslastičenica Carigrad i od ove godine Draganina slatka radionica. Ja sam čula da su se tu rodile i neke prve ljubavi. Jutros, rekli ste mi. A pa jesu, da, neću sada da otkrivam zaista. Mislim, moj poklon je završio u drugim rukama, ali vidite, verovatno je tako bilo suđeno. Dobili ste poseban poklon, evo, bili ste režljivi 17 godina. Red je da i vi dobijete nešto. Pa šta to imate tu? Dobili smo Nemanja i ja. Isto i on je dobio svoj poklon, ja svoj. Tako da, pa mi smo tamo od prvog dana, od kad se otvorila ta kuća, meni je tako i počela akcija. Znači, moj sin je krenuo u prvi razred, koji je malo da ga naučim da bude human, a ova kuća se otvorila, rekao, neka deci bude malo ugodniji. Ne može im nikad biti baš ugodan ulazak u tu kuću, ali može biti malo lepši, onako u slatkiše, malo ovo. Tako da je tako i počela ta akcija i iskreno, ja tada uopšte nisam ni pomislila da će 17 godina da traje ta akcija. A eto, traje i to dosta uspešno, moram. Ja sam sigurna da se sledeće godine vidimo istim ovim povodom. Hvala vam puno. A da vidimo šta nam je to pripremio Dragan. Pa ja sam našao najbolje moguće društvo. Koje je bolje društvo od Deda Mraza za Novu godinu? Deda Mraza, dobar dan. Ho, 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 dragi moji.
Vidite, Deda Mraz je najslikanija ličnost u Dunavskom parku ovog dana, ali Deda Mraz je ovog jutra, kao što i Nevena spomenula, delio paketiće. Deda Mraze, kako je bilo danas? Danas je bilo kao i svake godine. Predivno. Ta deca i te osobe sa potrebama su toliko divni, toliko su puni emocija da to prosto čovek ne može u jednom danu da primi. Ja prošle godine sam isto bio sa Nevenom. Posle toga sam 3-4 dana dolazio sebi od sleganja emocija i od toga koliko u stvari oni, koliko su oni divni. Yes. Sigurno su svi pisali pisma Deda Mrazu. Katarina, jesi ti pisala pisma Deda Mrazu? Nisam, ali sledeće godine ću to da promenim. Imaš vremena još danas, Nevena? Pa ja nisam pisala, ali napisat ću i ja. Pa će mi moj Deda Mraz doneti. Doneću ja svakako. Nije telefonom problem. Ću mu javiti. Da. Deda Mraz, je li bilo mnogo želja novogodišnjih ove godine i može neka čestitka za decu koja nas sada gledaju? Svake godine ima sve više i više želja. A čestitka za sve naše mlade, stare, male i velike. Želim vam puno sreće, zdravlja i ljubavi i da nam sve ove godine naredne budu bez rata, u miru i u sreći i veselju. Najlepše moguće želje od Deda Mraza. Hvala najlepše i uživajte u današnjem danu. Lepo dočekajte ovu godinu. I vas dvoje. I nas dvoje, naravno. Hvala, malo radno, malo paradno. Sreće do ova godina. Bravo. I celoj ekipi. Sve najbolje, Deda Mraze. Hvala na uključenju. Nevena, tebi želimo da nastaviš ovu akciju onako kao što i do sada radila uspešno i da izvlačiš osmeh. Studio, nastavljamo dalje sa žurkama po gradu. Kako lep kadar za kraj. Divan kadar za kraj, divne želje i divna jedna priča koju su nam sa terena doneli naši Dragan i Katarina. Dobro. Da,